Hello everybody, na ovoj internet livadi, how do you, how, how, drage moje divne škorpije, srećno i berečetno vam želim od srca, a i nama da se malo ponašamo onako kao škorpije, za vreme vladavine, naravno, vašeg znaka. Umeđu vremenu, lajkujte, subscribe, evo i Zaza došla. Ovo je Zaza show, u stvari. Znači, kao što rekoh, kreće vladavina škorpije, misterije, strasti i svega ono ostranog. Niks paniks, znači nema mesta za panike. Planirajte zapravo, ova sezona Škorpije je majka mara u odnosu na neke druge sezone koje pamtimo, tako da možete slobodno da planirate i maske mbale i kako ćete se maskirati i gde ćete raditi, šta ćete se zezati i tako dalje. Znači, opušteno pravimo planove za Samhain ili Samhain ili Halloween ili Dia de Muertos ili Noć veštica ili Zadnja vešta. Zadnja vešta, zadnja žetva, više ne znam ništa pričam. Ja sam se malo precenila, ja sam mislila ću brže da stinem, malo kasnim, ali nije ništa strašno. U svakom slučaju, kao što rekao, sunce je prešlo u Škorpiona, malo iza 15 minuta iza ponoći. Zaza ima nešto da kaže. A Zaza je zapravo, ona je Škorpija. Njen je rođena 31. za Halloween. Tako da, Zaza proslavit ćemo, to je rođena kako valja. U svakom slučaju, znači, sinoć je negde 15 minuta iznad poloviće, sunce je zašlo u Škorpiona. I nekim čudom sve će da krene nekim lakšim tonovima, verovali ili ne. Zahvaljujući tome su sve lične planete u direktnom hodu. Merkur, Mars i Venera. Ali, ipak, uvek ima ono ali, ipak vodite računa, mislim, Škorpija je čuvena po strastima i nemojte da krenete svašta nešto da pričate, da se primete i vodite računa i o poklonima i o darovima i o tako nekim stvarima. Tako da, mislim, ono, ljudi vole svašta nešto i vole da provociraju. Tako da, ne dajte se provocirati ni po tačku razum. Pravite se kompletno blesavi i ako ikako možete, prebacite sve na nekakav humor i na nekakvu zezanju. Udri brigu na veselje, što bi rekao naš narod. Evo, kao što rekao, Merkur, Mars i Venera su u direktnom hodu, znači iskoristite to, a biste zajedno sa Plutonom, koji je isto tako direktno u Jarcu, tako da prionite na posao, pokrenite neke projekte, postavite stvari kako treba i valja na svim poljima. Nemojte da čekate. Vladavina Škorpiona podrazumeva razne dubine. Znači, Škorpio je onako prilično jedan duboki znak. Pa samim tim i dubinske radove na svim onim stvarima koje su nas ranile. Nemojte da svi ti ožiljci definišu. Svi ih imamo, verujte. Znači, koliko god je neko možda delo onako sjajno i glatko sa spoljne strane. Ja imam kući monu škorpije. Da. I ja, mi imamo našu zazu škorpiju. Odnosno, ona je zapravo žaža škorpija. Znači, nemojte da date da vas ti ožiljci definišu i oblikuju. Neka su oni nama podsjetnik. Nije zgorega da nas podsjećaju s vremena na vreme na neke stvari, da ne napravimo kiksove po 150. put iste. Više kao opomena, ali nipošto kao definicija. Pravite planove i radujte se, sumirajte lagano sve svoje uspehe i budite ponosni na sebe. Pripremajte se da započnete neke nove ideje, neke nove fore i neke nove puteve da krenete. Znači, neke stvari će se onako samo opa, promeniti. Bavit ćemo se sobom, svojom dušom i biti sam svoj psiholog, kao sam svoj majstor, pa sam svoj psiholog, jer mi ipak sebe znamo najbolje. Šta god ko mislio, mi, ako ćemo biti iskreni sami sa sobom, i ne morate to nikome da pričate, ali mi sebe znamo najbolje. Osnažit ćemo se na razne načine i polako, ali sigurno trasirati put za veću, ako ne i kompletnu autentičnost. Neće ovde biti mesta za razne vaflovanja, ako znate onako malo ovako, malo onako, pa se vafluje, što bi se reklo. Već trezveno i krajnje odraslo rezonovanje, kao i prezentacija, naravno da to smo što smo i to je to. That's it. Znači, autentičnost se ceni i autentičnost će se tražiti od nas. Prema tome, budite to što jeste, pa nek ide život. Sve ostalo ste probali, a probajte i to. Znači, vreme za ličnu evoluciju, autentičnosti i proslavu istog. Šta god da je, to nam je što nam je.
Ele, ovo su dani inspiracija. Nemojte da propustite neku. U najmanju ruku zapišite da možete da se vratite kada se možda neke kockice složi ili se naprave nekakve bolje okolnosti. Ali u svakom slučaju zapišite sve svoje ideje. Koliko god da vam se u datom momentu deluju malo čudno, blesavo, ovako, onako. Neka. Samo vi to lepo zapišite. I samo jedna mala nota, znate, onaj fine print što imate ovdje svuda, što je kao beware. Sve je okej, okay, samo bez ljubomorisanja. Kao što rekao, znači strasti su malo na anti. Ima mesta za sve i za svačije ideje i za svačije ljubavi i za svačije ovo. Ako vam se neko ne sviđa ili sviđa ili ovo i ono, a vi se toj osobi ne sviđate, pa ima ko će se i vama svidjeti i tako dalje. Znači, nema mesta za ljubomorisanje. Ima dovoljno ljudi na ovoj planeti zemaljskoj, ima dovoljno posla, ima dovoljno svega. Znači, nemojte da padete u te, da kažem, negativne strasti, ni po tačku razne, jer to je neka spirala u kojoj mi ne želimo da se nađemo. Elem, Vesta će preći u vagu i sve će vrcati od predanosti, posvećenosti, romantičnih gestova na sve strane, snažnim izlivima, zaista pravih ljubavi, kao i obećanjima. Ali samo da znate, vodite računa, ako date obećanje za vreme škorpiona, neko će i da vas drži za to obećanje. Tako da imate onako frivolno, samo kao, pa ja sam obećala, to ništa ne važi. Važi, ali ne plaći. Ovaj period sa svim svojim aspektima je izuzetan za sve što je misteriozno. Jer se veo između svetova sve više tanje do 31. Preporuka je da bukirate svog astrologa, možda i nekog naših astrologa. Otvorite karte, bacite rune i tumačite šolju. Također, vežbite svoju intuiciju, ljudi moji, i zapisite svoje snove. Nemojte da mislite da nećete dobiti razne poruke s onu stranu. Zvanično je počelo, znači, taj spooky season, kako se već to kaže, i energije će posjetiti, kao što rekao smo, sve onako malo mističnije na sve moguće strane, veo između svetova svetanje i upliv svega i svačega i svakoga sa svih strana će biti onako sve učestali. Ove strasti koje prevladavaju u ovom periodu neka vam budu inspiracije, kao što rekao, i vesnici vaših velikih ličnih promjena na bolje. U moru planova, mogućnosti i pokušaja, može da se desi da vas preplavi osjećaj usamljenosti. Prosto ono kao, trudite se i onda jedan drugo kao, čekaj, stani, za koji klinat? To je samo trenutni down, posle onoliko high, izlazci, planiranja i ovog i onog, proćić. Znači, nemojte odmah da klonate zbog toga. Bavite se sobom, svojim snovima, željama, budite istreni i uporni u svim svojim akcijama i težnjama. Isplatit će vam se, trust me, i zahvalit ćete mi se tog dana. Uvijek insistirajte na istini, znači što god da se dešava, insistirajte na istini, kakva god bila. Nemate vi vremena ni volje, ni želje za razne foliraže, folirante i marifetluke i obmane. Znači, insistirajte da vam se uvijek kaže stvari ono pravo stanje na terenu, šta god da je. Jer jedino sa pravim stanjem vi možete zapravo da nešto i napravite, a sa lažnim stanjem i lažnim prikazima ne možete apsolutno ništa. Možete samo se zeznuti i to onako ozbiljno. Za Halloween, Samhain, Samhain, Dia de Muertos, noć veštica ili zadnja žrtva. Mislim, noć veštica, kao što rekoh, nije uopšte noć veštica, ali to se u našem narodu toliko odomaćilo. Jer je Carpenter izbacio film koji se zvao Halloween, zato što se sve dešava za Halloween, a onda je neko ovdje to preveo kao noć veštica, objektivno Halloween, odnosno Halloween ili All Hallows Eve, nema nikakve veze sa vešticama. Međutim, slažem se, kud svi imaju svoj dan, red je bio i da veštice imaju svoju noć, pa nek ide život, ali objektivno nema nikakve veze. Ali neko je to tako preveo i onda su naši narodi kao, ovo je super, ovo je noć veštica. I postane noć veštica, ali ne, ko što pasta za zube nije kalodont, e pa isto tako i ovo. U svakom slučaju nema veze. Meni se dopada, može, noć veštica. Znači, tada je pravi čas za sve vrste divinacija. Povežite se sa svojim precima i potomcima, jer vreme je linearno, znači nema ni početak ni kraj, mi smo ti koji prolazimo, ali vreme ne prolazi. Međutim, ako je vreme linearno i nema početak i nema kraj, to znači da mi postojimo u istoj ravni sa svim svojim precima i sa svim svojim potomcima. And how do you like them apples?
U svakom slučaju, kad god imate neki problem, vi uvek možete se obratiti njima i nekim čudom može se desiti da je dobiti i nekakvo rešenje. U svakom slučaju, idemo ka mladom mesecu u Škorpionu, 1.11. u 13:46 i pripremite sve što želite da započnete. Znači, krećemo i sa manifestacijom i sa svim. Lake cake, ili što je rekla moja drugarica, ja na pobogu šta ti je ovo lake cake. A ja je toliko ponosna što sam bila smislila lake cake. No, halloweenizirajte sav svoj prostor. Znači, ono dom, setite se predaka, bundeva, koja je izrezbrena, a može i koja se peče ili u pitu savija. Stavite zaista lep jesen i pomalo spooky ambijent, jer why not? Bacite pogled sa mlađim generacijama u stare albume. Pričajte im anegdote i otrgnite ih od zaborava. Ne, no, ispričajte i o hello, hello. Ispričajte im o tim dogodoštinama i o prababama, čukumbabama, dedama, mislim šta god. Tako da nemojte da štedite. Zapišite nekad negde nešto, jer zaboravit ćete. Ja bar znam po sebi, ja sam počela da zaboravim i počela sam da zapisujem, što mislim da je jako pametno. Znači, spremite barem jedno omiljeno nekog rođaka, prijatelja ili ljubavi koja nedostaje i obavezno postavite jedno mesto za pretke gde ćete servirati sve isto kao i drugima. Potom, sve to što ste za tog vašeg omiljenog pretka ili te vaše pretke spremili, možete da pospremite i da odnesete, na primjer, u vaš lokalni parkić ili neku šumicu i da ostavite za životinje i za sile da se malo zaslade i da znate da mislite na njih. Bilo bi lepo da uplatite, donirate pomoć nekima, na primjer azilima za kuce, mace ili konje, a mogli bi baš i da usvojite neku malu macu kovcu ili nekog konja. Šalim se, nemojte da usvojite konje. A možete ne dvonoša. Čujte se sa prijateljima, familijom, vidite kako su i pomozite ako ste u prilici. Znači, otvorite karte, rune, prevrnite šolju, angažujte jednog naših astrologa da vam baci pogled u to što vas očekuje u narednom periodu i kuda trebate baciti akcenat, jer astrologi su zapravo good timekeepers i da vam kažu koji vam je period dobar za šta. I častite se naravno kristalima prema vašem natalu, mi to radimo svakog dana kao što znate i to radimo od 2006-2007. godine, mislim da to radimo kako treba i mi u dogovoru naravno sa vama i sa našim astrologima bacimo pogled na vašu natalnu kartu i onda vidimo koje kristale su vam za ljubav, odnosno koji aspekti, koji su za ljubav, za zdravlje, uspeh i naravno za zaštitu. I onda u dogovoru sa vama biramo i ceni naravno oblike, boje i sve ostalo, tako da zajedno učestvujemo u toj kristalnoj čaroliji. Mini astro savjeti po znakovima u par reči. Ovan dobija injekciju samopouzdanja, kao da to ovnime treba, ali nema veze, to bio ekstra, ekstra large injekciju samopouzdanja. Bik, pozdravljate se sa nezdravim navikama. Auf Wiedersehen i do minđenja nezdrave navike. Blizanci, imate sve informacije, ali imate i vizije. Rak, razigrani i razuzdani vi. Vi ste znači, u svom elementu. Love, za promenu pomažete drugima, pa nek ide život. Devica, osjećate svoju moć. Vaga, slušate i pratite svoje srce. Škorpija, vi ste zvezda programa, znači you can do no wrong, sve što hoćete bit će. Jarac, odnosno strelac, da ne bih preskočila, prošlo sam preskočila strelaca, I'm sorry. Strelac, svesni ste svega i jasni kao dan. Jarac, umete da rešite problem, vodolija, popularnost vam baš raste i ribe, završavate, finiširate sve. Znači ono, ribe sad su veoma busy. Sada da bacimo pogled u karte. Znači, karte možete da vam se baci pogled za vreme live-a na tri načina. Znači, idemo ovdje da vidim koje. Opa, hajde nešto. Lepota live-a. Znači, na tri načina. Možete da uplatite za neki od azila, za kuce, mace ili konje. Imate u svakoj našoj objavi imate neke od azila sa kojima mi sarađujemo. Naravno, vi možete da birate neki svoj azil, pa neki država. Samo mi pošaljite na vreme screenshot vaše uplatnice i naravno pitanje. Mislim da smo rekli da će biti nekde oko 300 dinara po pitanju. Tako da, pitajte.
i uplatite za njih. Tako da, eto, ko da ste častili mene, ali niste častili mene, nego ste pomogli nekim kucama, macama ili konjima da kupe preko potrebne lekove, hranu ili da im čak omogućite neki bolji i kvalitetniji smeštaj. Drugi način jeste da budete naš brand ambassador, malo nas reklamirate. Vidim ja sve vas. Koji ono šerujete da ćete da dobijete ne znam, neke kreme učestvujete u nagradnim igrama. E, ovde je foolproof, ovde ćete svakako dobiti jedno pitanje, jedno gledanje, znači podelite neke od naših postova, tagujte nas, majdu malo da zeznemo ovaj algoritam pa nek ide život. Znači, ništa vas ne košta, odnosno, košta vas, eto, 5 sekundi vašeg vremena da uradite to i naravno pošaljite mi screenshot ili ću ja dobiti naravno obaveštenje i naravno pošaljite mi pitanje. I naravno treći način da ne zaboravim ako vam je rođendan ove nedelje. Znači, ali to morate mi javiti na vreme ipak. Naravno, pošaljite mi poruci sa pitanjem. Elem, Cice and Lila Zero, čekaj da vidim, šta radite kad se osoba ne miri sa tim da ne živi horoskop pa vas napada da umrete, tera vas? Pa ja ne bi se družila sa takvima. Mislim, kako da vam kažem, evo Kostić 5522, ona čuvena izreka američka, you can lead a horse to water, but you can't make him drink. Znači, ti možeš konja da dovučeš do vode, ali ne možeš da ga natraš da pije. Čak i onda, ćao, ćao. Čak i onda da je žedan i da je gladan, to je to. Prema tome, ti možeš nekome da kažeš, vidiš, ovo je to, to i to, ali ta osoba jednostavno to ne prihvata, ne vidi, ne želi, ne zna. Ho, hello, ne želi, ne zna i ne interesuje ih i tera po svom. I to je skroz okej. Okay. Mislim, jednostavno moramo da prihvatimo da postoje ljudi koji misle i rade drugačije od nas. I čak i da im objasniš i da im dokažeš i oni hoće ono što oni hoće i to je okej. Okay. Jednostavno treba to prihvatiti i reći ok, imam svoje čuveno, kada ja tako nešto, neko me nešto pita, ja im kažem i onda oni kreću se ubeđuju sa mnom, ja kažem čekaj stani, ti si mene pitao za moje mišljenje, ja sam ti moje mišljenje dao, ovo nije debata, u krajnjoj liniji mislim ja sam ti rekla svoje mišljenje, ja sam svoje rekla, doviđenje i kraj priče, možda neću se raspravljati, neću da gubim vreme, neću da gubim svoje ni emocije, ni sivu materiju, ma ništa neću da gubim ljude koji su nerazumni i koji jednostavno kao teraju po svome. Doviđenje. Tako da eto, ove kostičke, možda sam vas spasila nekakve agonije, možda nisam, ali ja mislim da ne vredi da terate ljude u određena kaupa. Trougao će u trougao, krug hoće u krug, kvadrat u kvadrat i nikako drugačije. Prema tome, give it up. Znači, odustanite od toga. I gledajte pre svoj život. Koji šiše? Ko neće se družiti s vama ili ko nije u okviru tih nekih vaših kriterijuma? Forget about it. Što bi rekli bi moji iz Brooklyna. Forget about it. Tako da, zaboravite na to. E, ako neko ima nešto da pita, ako ne, mislim, vidimo u 9 svakako na, kako se zove, na ovome, na TikToku. Ja ne znam šta je sam, u stvari znam šta mi je. Znači, sve mi se desilo ove nedelje. Sve što može da vam padne na pamet, pa još nešto. Znači, povredila sam kuk. Aktivirala sam reumatoidni artritis. Uspela sam sinoć da odvalim sebi ceo ovako jedan deo zuba. Mislim, ja sam onako šepuljala danas do ortopana da slikam u nadi da će to moći nekako da se ono iskrpi i kaže moja zubarka da moći će. Tako da, eto, barem nešto. U svakom slučaju, ajmo sad ovako, znači, Cice i Lila Zero. Cica, ti trebaš da ostaneš otvorena za neke predloge. Znači, nemoj da skroz zatvaraš vrata na neke stvari, draga moja Cico. Ne znam da li ti je bilo ljubavno ili poslovno pitanje, ali nemoj da zatvaraš sva vrata. Jer, bo, može se desiti da se pojavi neko veoma zanimljiv, znači, ali moraš malo da razmisliš o tome. Stalo javi nam datum, vreme, mesto rođenja, pa ćemo vidjeti da to vidimo. Jel jeste, jel nije. I ono što je najvažnije, znači, ako si grešila u ranijim vezama, da nisi postavila veoma definitivne granice šta može i šta ne može, sad ti je prilika da
trezveno, mirne glave postaviš svoje neke granice. Prema tome, smisli koje su tvoje granice kad se pojavi ta sledeća neka osoba zanimljiva, jednostavno da definišeš ovo može, ovo ne može. I ne da ne može, nego ne može nikada. Tako da, moje biti savjet, znači da to, je li može poslovno pitanje? Može. I samo da Lila Zero, ti napiši poslovno pitanje, a ja ću da polako gledam ovim drugima umeđu vremenu koje sam ovde zapisala. Ako ne znamo tačno vreme rođenja, astrolozi umeju da urade rektifikaciju, znači oni te pitaju jedno 20.000 pitanja i onda te, i onda te negde, recimo, u roku od 5 minuta gore dole mogu da te, pinpointuju. Imali smo takve slučajeve, imali smo bili slučajeve ljudi koji su rođeni, recimo, u Crnoj Gori, tipa, ili negde, možeš, po nekim čukama, pa su ih prijavili sve zajedno jedne godine. Tako su svi rođeni iste godine, istog datuma, a objektivno možda su svi različiti godišta. Imali smo mi svakojake primere. Čekaj, stani. Znači, ajmo ovako, Lila Zero treba da se oslobodi od svega, da ne bi imala milion jedan neku komplikaciju. Znači, Lila Zero, pusti sve, nek ide dođe, opusti se, oslobodi se svi stega i nađi nekakav balans u svome životu. Znači, nemoj se baciš samo na jednu stvar. Moraš malo vamte, malo namte, znači, to mora da se vodi računa i vodi računa o drugima i o njihovim ljubomorisanjima. Znači, razmisli dobro da li ćeš da baš svima kažeš sve. Nisu baš sve informacije za svakoga. Mislim, ljudi umeju da budu i onako surovo, ljubomorno, okrutni jednim prema drugima. Mislim, što ona ima to, što ja nemam to. Mislim, ali niko ne razmišlja o tome da si ti mnogo radila na tome, mnogo se žrtvovala, mnogo, mnogo, mnogo sve, nego svi gledaju onaj rezultat sad i tu i kao kako to ona to, a ja ne to. Znači, moj ti savjet je sharing is not caring u ovom trenutku sad. Znači, nemoj baš da deliš sve informacije oko sebe, neka ostane nešto malo kod tebe. U ostalom, znaš, žena od misterija, ona koja jako malo priča i ona je svima zanimljiva, dok ne progovori. A kad progovori, tad je gotovo, tad više nije žena od misterije. Tako da, gledaj da što manje informacije daješ ljudima o sebi, o svojim željama, budućnostima, prošlostima, smanji protok informacije na ulicu. Need to know. Okay. Becanović imati neki moment, ja mislim da ćeš imati neki moment gde ćeš, ne znam, neko će da se brzo zaljubiš kao tebe, neko službeno lice. E sad, to je uniformisano lice, može da bude svašta. Mislim, ljudi koji nose uniformu, može da bude lekar, može da bude policajac, može da bude vojnik, može da bude odžačar. Mislim, znaš, ljudi koji nose uniformu su različiti. Tako da, ali neko u svakom slučaju koji ima nekakvu uniformu, ili je to neko koga ti već poznaješ, ali mislim da ćeš morati nešto da im oprostiš ili će da mole za oprost. Ako mole za oprost, neka to bude na kolenima, neka moli ovako i neka drži ružu u ustima i neki ovako veliki nakit, ovako, znaš, nadar. Tako da, ako se tako nešto desi, mislim, samo mi javi. Ali ja mislim da će to je neko koga ti bre znaš, neko uniformisno lice, ne znam, neko s kim ti dolaziš dosta ovako često u kontakt. Međutim, nešto je on zabrljao. Tako da vidjet ćemo. Jeanne d'Arc, tvoje vreme je sledeće proleće, ide tvoje vreme. Prema tome, i nemoj da se osjećaš grešno ni povodom čega. To je samo jedno osjećanje koje je svako drugo osjećanje. Mislim, u krajnjoj liniji udarimo mali prst u ivicu kreveta pa nas boli. I to je osjećanje. E pa, i osjećanje krivice isto tako. Prema tome, znam da ti nemaš razloga da imaš krivicu ni povodom čega. Ali jednostavno, just stop it. Mislim, ne ovo moment kad ti samo i sebi nabacuješ neke osjećanje krivice povodom ovoga onoga, ali mislim da proleće tvoje vreme. Tako da, ne bi se ja mnogo... Ali imaš vremena sada zapravo sve planete ti govore da sad je trenutak da postaviš stvari kako treba. Znači, razmišljaj o tome šta bi mogla, kako bi mogla, zašto bi mogla i napravi celu konstrukciju. I know you can do it. Jedinica u majke. Ask a fucking expert.
I ako misliš da nešto ne možeš, if you got a feeling you can't, you just can't shake. Nešto tebi onako rakovski ti svašta nešto prolazi kroz glavu. Mislim da moraš nekog eksperta da konsultuješ povodom, ne znam, nečega ili u kući ili na poslu, ali nekog stvarno stručnog. I kako se zove, onaj mali glas u tu, onaj mali dušojedac, nije ni mozgojedac, nego je dušojedac, onaj mali glasić u glavi koji ti govori ti je ovo ovako ili onako ili trebalo bi, ne bi trebalo, znaš. Znaš, ti znaš. Mislim da trebaš da ga pustiš i da trezveno saslušaš. Znači, pusti dramu, ali saslušaj jer tvoja intuicija će biti u narednom periodu jako izražena. Znači, pusti ga da ti ispriča sve što ima da ti ispriča, jer to je zapravo tvoj glas. I tvoj glas, tvoja intuicija hoće nešto da ti kaže. Tako da, savjet jeste da to ipak malo poslušaš i trezveno da staneš. Znači, no drama. Bez preteranih emocija, ako je kako moguće. I Jelena Orović, u zadnje vreme, znači, moj bi ti savjet bio neka, ne znam, nešto si ti nahvatala nekakvih strahova koji potpuno nemaju nikakvog osnova. Znači, malo razmisli o tome, ili si možda gledala nešto što ti se nije dopalo što se tiče nekakvih figura od autoriteta, pa si nešto si se zentaš u zadnje vreme, ali nemaš razloga za to. Nekako ide jedan dobar period i duhovnosti, kao i jedan period gde ćeš bukvalno da nađeš sebe i nekako, nešto ćeš da nađeš u dubini svoje duše što će da ti da odgovor na sve, ali ono kao sve pa na kvadrat. Tako da, ajmo da imamo Danijela, da li je napisala pitanje? Čuka je u pitanju Nikšića. E, vreme je lako. Veruj mi, mislim, ja uvijek sam se zezala, znaš, ono, kada u mladosti, ono, kad smo išli za Crnogori, sad, ono, ideš i putuješ, ono, pada mrak i sad vidiš u onim planinama, ono, jedno svetlo, pa u nekoj planini tamo, jedno svetlo, pa i radiš, ono, Bože, kako li ti ljudi žive? Okej. Ok, uvodim u vrtić novi koncept, ja sam direktor, opa, čestitam. Tim je protiv, ali je odlučeno da se mora, odlično šta se mora i moramo tim putem. Da li će se situacija smiriti, da li će uspeti? Uvodim u vrtić novi koncept. Ok, daj da vidimo. Uvodiš u vrtić novi koncept. Imamo ovde neke karte na tu temu. Samo jedna sekunda. Ja mislim da imaš problem je u poverenju. Poverenje ti prema njima, oni prema projektu, poverenje jednih sviđuje, da li će to da uspe. Mislim, poverenje je svima negde ono kao problematično. Mislim, vidi, svi ljudi kada probaju nešto novo, svi su onako skeptički. Retko kada se desi su svi oduševljeni. Tako da, to je neka normalna ljudska reakcija. Moj bi ti savjet bio da polako stani na loptu, da im objasniš, make their heart full i svoj heart full. Znači, da im objasniš, vidi, evo da probamo mesec dana, da vidimo kako to ide. I recimo, nije ovo ništa uklesano u kamenu, možemo da se vratimo. Ajmo da probamo ili neku možda malu grupicu da vidimo kako će da reaguju. Znaš, da ne misle ljudi da je to ono end all be all. Znaš, niko ne voli da im neko kaže, e, ovako će da bude od sada pa zanave, kao da je 11. Božja zapovest, a objektivno nije. Tako da daj im malo fleksibilnosti, mislim da je period dobar za fleksibilnosti, da im posto predočiš da, ok, ako ne ide, ne uspemo, možda probaš i neku manju grupicu, mislim, ne moramo svi sve odmah sad, znaš. Drugo, nisu svi ljudi oduševljeni promjenom, mislim, ljudi pričaju da vole promjene, ali objektivno nisu baš oduševljeni, mislim, znaš, ono, svi bi negde promjene, negde drugde, tamo, znaš, ali, naravno, to ti je kao ono, volim ja pozorište, ali ne u svojoj kući. I ljudi ne vole da se menjaju i ne vole ništa. Znači, dok im se to ne desi i dok to ne vidi iskristalisano, mislim, to je, možda vidiš recimo
ovde recimo u Beogradu kada se nešto menja ili ovo ili ono i sada ili se renovira i onda svi dobiju ono ospice role, zašto je ovako, zašto nije onako, zašto je ovako, zašto je onako i svi su antiprotivni, onako reda radi. A onda kada se to desi, kad se završi, vidiš da nije toliko bilo strašno, da je možda čak i bilo dobro. Ja sam lično, ali ja sam ovan, different vibe. Ja sam za to da su promene uvek dobre, čak i kad su na gore, ili ćeš barem nešto da naučiš, pa ćeš, ok, ovo je greška, ćemo da ispravimo sledeći put i tako dalje, ali to je ovnovska energija. Mada si ti u Nemačkoj, oni imaju ovnovsku energiju, tako da možete im predočiš da je dobro da se probaju, da vidite i da li to uopšte može. Znači, dajem opcije, ok, ajmo da probamo jedno mesec, dva dana, možda sa nekom manjom grupom, znači nemoj da odmah bude ono kao ajmo sad svi sve, znači. Tako da dajem opcije da se ne osjećaju ugroženim. Ljudi su puni strahova. Kako ti kažem, znači ulazimo u period strasti, kada ljudi ne znaju ništa ih očekuje i škorpion je tako malo strastan i ljudi ne znaju ni šta im ono nosi dan, šta im nosi noć, malo su strasti, a strasti su super stvar za one koji ih voze, ali one koji ne ubi da se snađu sa njima, to ume da bude onako, trenutno je haos, juju. Pa gledaj da ih smiriš, mislim daj im opcije da kažeš ok, probat ćemo to ovako, uradit ćemo onako, ako ne uspemo uradit ćemo ovako, kažeš mislim još ono potpuno ih, sve njihove argumente gledaj da deflektuješ nekako. To ti je moj savjet. Sunce se jedno, ali kako se ponašam, šta da kažem kada vidim da ti neko laže u lice, jer ne volim laži. I ja kad mi neko laže u lice, ja kažem, važi, ali na plaži okrenem se i odem i ne pričam više s tom osobom. Jednostavno, dok ne dođu natrag sa pravom istinom. Ja nemam ja vremena za takve stvari, a i ne znam zašto ovo se ljudi gube vreme, ubeđujući ljude u svašta nešto. Moana Marković, dizajn, može li meni jedna ljubavna i jedna poslovna za Žanin, za Žanin bazen da pitam. Žanin je moj bazen. To je moj bazen, moje drugarice znaju, ja oni pa zove nekada ne bio bazen, kad ona vidim, jako, ja, ovi ljudi mene mrze, samo kače neke lepe slike, ubiću se. Ok, znači, za Žanin bazen, misliš, kada će biti bazen? Jer ako Žana je kao tvoja drugarica ima bazen, to znači da i ti imaš bazen. If your friend has a pool, you have a pool. Tomorrow looks promising, znači, krenite od sutra da pravite neke planove. Sam čula. Od sutra krenite, pravite planove, kujte neke planove. Nema na čemu. Dala sam opcije baš tako. Pa ništa, samo polako i samo ih ono razuveri da ako ne uspe, bit će ovako. Znači, svi ljudi nekada iz straha reaguju, prosto ne razmišljajući jednostavno. Mislim, ljudi se i plaše, ne znaju što da očekuju, mislim. Ej, preameški izbori su za 2 nedelje. Za 2 nedelje ćemo znati da li imamo treći svetski rat, da li imamo nuklearni rat, da li će sve da poskupi ono nebo pod oblacima. Mislim, potpuno je ono, koliko god da ljudi kažu da ih to nedotačinje ili ovo ono, kako ih nedotačinje, mislim, jeste to drugi kontinent, jeste sve, ali to je onako jedna ozbiljna sila koja je prilično uzdrmana, tako da vidjet ćemo šta će se dešavati i svi ćemo to osjetiti, što god da se desi, ovako ili onako ili kako god. Tako da, da. Tako da krenite da kujete neke planove. Nemate vremena za čekanje. Now, now, now. Da bi se to seme zasadilo za 1. novembar. A do tada možemo svi da se zezamo, pravimo ovako, da se plančiće male, ali 1. novembar je mlad mesec, tad trebamo da manifestujemo za svašta nešto. Evo, vidimo se mi u 9 na TikToku. Tako da, see you there. Što bi rekao Trump. YMCA. Vidjet ćemo šta će se dešavati. Da li ćemo svi da budemo ovako ili ćemo ludilo mozga, ljudi moji. Ali ludilo mozga. Vidimo se u svakom slučaju u 9 na TikToku. Bye. Ćao.